Centar za kulturu Stara Pazova u saradnji sa tročlanim ansamblom Beogradskog pozorišta Hajde obraduj dan obradovao je juče mališane i roditelje najpre u Novim Banovcima, zatim i u Novoj Pazovi. Ekološka dečija predstava Vile i vilenjaci izazvala je veliko interesovanje posetioca željnih kulturnih zbivanja. Ovo je prva predstava na koju moj dečak prisustvuje, inače uglavnom smo po parkiću, na ljuljaškama, ali ovo je baš super. Mislim da su deca baš oduševljena. Jesi do sad gledao neke pozorišne predstave? Mnogo puta, pošto ja ovde živim. I voliš pozorište? Da. Šta ti se u ovoj predstavi sviđa? Pa sviđa mi se zato što je nekako smiješna malo. Edukativno i interaktivno druženje prijelo je i glumcima dečijeg pozorišta. Mi smo malo dečje pozorište iz Beograda i imamo mnogo lepih predstava koje se bave edukacijom. Ova predstava je čisto predstava o reciklaži. Evo, jedna ekološka lepa predstava. Ono što hoću da kažem, da mi je posebno drago da napokon počinjemo da radimo. Ovo nam je prva predstava posle 6 mjeseci i to nam mnogo znači. Dečije kulturno leto nastavlja se danas istom predstavom u Vojki ispred Doma kulture u 17 časova i Staroj Pazovi na trgu od 19. Šašavi obućar stiže sutra 29. augusta u Stare Banovce i Vojku, a u nedelju 30. u Staru Pazovu. Inače, najmlađu publiku očekuju pozorišne predstave sve do četvrtka 3. septembra. Dečije predstave su besplatne za posetioce i izvode se uz poštovanje svih mera koje nalaže trenutna epidemiološka situacija.